dan. Ja sam Indira Popadić, poslovni konsultant i mentor, 30 godina iskustva u preduzetništvu, doktor tehničkih nauka, inženjerski menadžment. Imala sam veliku čast i privilegiju da budem gost na regionalnoj razvojnoj agenciji u Makedoniji. Imali smo 2 dana konferenciju koju je organizovala profesor dr. Makedonka Dimitrova i ja sam bila jedan gost, predstavljala sam našu Srbiju. Također moram da kažem da sam predstavila prvu digitalnu platformu ženskog biznisa Osnažene, koja se trenutno u ovom momentu širi na 8 zemalja u regionu. I mi smo došli da predstavimo i da pozovemo sve žene iz Makedonije da se pridruže na platformi. Evo, nismo uspjeli u tajmingu da se uklopimo sa ambasadom Srbije u Makedoniji, ali evo izvanično najavljujem da ćemo organizovati promociju prve digitalne platforme, jer je jako važno da se umrežimo, jako je važno da radi region i da što više izmenjujemo primjere dobre prakse, što više žena sa različitim delatnostima. Trenutno imamo 75 delatnosti prisutno na platformi. Izuzetno je važno podržavanje, umrežavanje, razmena dobre prakse, kupovine proizvoda jedna od druge, kupovina malih franšiza, otvaranje predstavništva, organizacija kongresa, organizacija regionalnih sajmova. Meni je jako važno da ljudi shvate da smo mi sami po sebi, svaka država, malo tržište, ali ako se umrežimo da možemo jako mnogo. Ja sam poslovni konsultant, kao što sam rekla. 30 godina imam iskustva u preduzetništvu. Posljednjih 8 godina sam vlasnik Core International, Centra za poslovnu edukaciju i konsulting, što znači da ja pomažem vlasnicima malih i srednjih preduzeća da unaprede svoje poslovanje, jer bez temelja menadžmenta svaki biznis je, kako bih rekla, osuđen na propast. Sad moram da kažem, menadžment je suštinski i fundamentalno važan kako u vojsci, kako u crkvi, kako u državi, tako i u malom preduzeću. Jer ako nemate dobru organizaciju, ako ne postavite dobar sistem, prosto vi nećete moći da tu svoju ideju, bez obzira koliko je ona mala ili velika, da iznesete na pravi način. Prema tome nije dovoljno danas biti samo lider, nego lider pre svega mora biti i dobar, mora dobro da poznaje menadžment da bi znao da napravi dobar tim i da onu svoju ideju koju ima, kažem, da li je to na nivou države ili na nivou preduzetništva ili na nivou, i to moram da kažem da je jako važno, da preduzetništvo pogrešno smo stavili samo u privatan sektor. Izuzetno je važno da čovjek bude preduzetan bez obzira koji oblik koji nivo vlasništva u pitanju, jer i u državnom sektoru je jako važno da imamo kvalitetne i pametne ljude koji će, recimo, pratiti da li su neke procedure ili način koji se radio više nije funkcionalan i efikasan i ne donosi prave rezultate, nego će menjati. Izuzetno je to važno i da naši političari budu, kako da kažem, proaktivni i da budu preduzetni i da nam stvarno naprave mogućnost da mali preduzetnici, mala i srednja preduzeća i mikro, a to je evo u celom regionu, mogu da vam kažem, isti rezultat, da 90% malih i srednjih preduzeća imamo i u Makedoniji, i u Bosni i Hercegovini, i u Hrvatskoj, i u Srbiji, što znači i susrećemo se sa istim problemima, izazovima i ja smatram da jedan čovjek ne može napraviti ništa, da je to mit, ali ako se umrežimo i ako iz svake države bude po 1000 za početak žena, da mi možemo napraviti apsolutno čudo. A mi prosto na platformi kada žena se prijave, one imaju mogućnost da međusobno sarađuju, da međusobno pronađu ko je njima interesantan i kao dobavljač i kao kupac. Ideja prve digitalne platforme nastala je, ja sam za pokrajinski sekretarijat za privredu i turizam autonomne pokrajine Vojvodine dobila tu čast da vodim Startup akademiju. I ovo je jako važno jer je primjer dobre prakse za sve države u okruženju i mi smo na akademiji imali 300 žena iz 10 gradova Vojvodine.
I tih 300 žena je pohađalo što offline, što online. Napravili smo kombinaciju da bi one mogle da se uklope. 3 mjeseca je trajala Startup Akademija. I bila je toliko dobra energija, 75 različitih delatnosti žena. I mi smo ih osnažili i ohrabrili. To nisu bile žene koje su samo, kako da kažem, početnice. Ne. Nego su bile i žene koje su godinama radile u nekoj kompaniji i sad su bile u situaciji da biraju između dece, porodice i posla. Zbog neprilagođenog radnog vremena od 9 do 5 i sve. Kako bih rekla, nije više pitanje da li je preduzetništvo, da li je preduzetništvo pitanje? Ne, preduzetništvo je odgovor. Preduzetništvo je odgovor. Da bi žena mogla upravljati svojim vremenom, da bi mogla da se posveti u isto vreme i deci i porodici, preduzetništvo je odgovor. I onda smo nakon akademije, gde su znači bile i žene preduzetnice koje već rade prva, druga godina, ali nisu još sigurno iskoristile. Drugo, žene koje su odlučile da sa svojim znanjem pokrenu nešto. I treće, žene koje su godinama već imale svoj biznis na nivou hobija, ali ih je trebalo osnažiti da registruju i da izađu na tržište. I žene su želele da ostanu povezane i onda imale su različite predloge da štampamo kataloge. Ja sam odmah rekla ne, katalog se pregleda i odloži. Dalje da imamo neke databaze, da pravimo tabele i sve. Rekao ne, dajte mi 2-3 dana da malo razmislim. Sad ja kao poslovni konsultant i mentor, 30 godina iskustva, doktorat Tehničkog fakulteta, inženjerski menadžment. To je za mene zadatak. I ja obično i kad dođem u neke firme rešavam probleme, i onda postavljamo izazove kako da rešimo taj problem. Ali definitivno je ovo sad bio jedan za mene zadatak kako da te žene umrežim i onda sam osmislila digitalnu platformu gde bi svaka žena imala svoj profil i gde bi stavila prvo svoju sliku, jer kad imamo mikrobiznis mi moramo prvo da poverujemo osobi koja je preko puta nas, da vidimo da stvarno neko stoji iza tog malog biznisa, da predstave svoje proizvode, da stave sve linkove koje trenutno imaju, što je jako dobro. Znači za male biznise da odmah dođu na platformu i da ne moraju da imaju svoj sajt. Ne. Ovdje ste umreženi sa hiljadama žena u regionu, što je jako važno. I osmislila sam digitalnu platformu. Onda sam istražila da li već tako nešto postoji i pokazalo se da je apsolutna inovacija na tržištu, da u našem regionu, ni u Evropi nisam našla nešto tako, čak ni u svetu nisam našla da je na taj način digitalna platforma, da svaka žena ima svoj profil, proizvode i sve. I tako da sam mogla da stavim prva digitalna platforma u regionu. Odmah smo dobili 300 žena i mogu da kažem samo tih 300 žena kad su međusobno počele da kupuju proizvode jedna od druge, one su duplirale svoju prodaju. Time smo stvarno onako prvu hipotezu stavili da li je moguće duplirati prodaju. Jeste kad imaš ljude. Kad je žena sama i kad, bez obzira da li je prva, treća ili 5. godina biznisa, to apsolutno ne znači da samo treba podrška u prvoj godini biznisa. Ne, treba nam i u prvoj, i u drugoj, i u 5. godini i svaka godina, kako da kažem, moramo napraviti presek pa vidjeti da li ta strategija koju smo postavili i dalje je, kako da kažem, kompatibilna za trenutnu situaciju. I to je jako važno, da imamo podršku, da imamo ljude, jer kad za vas znaju, kad ste vi dobijete ime, kad napravite pa i mali brend, prvo idemo lokalno, pa regionalno, pa na celoj platformi. A moja ideja je da u svakom gradu, glavnim gradovima, organizujemo konferencije gde će se žene i uživo umrežiti, jer ipak ne možemo. Online nam je stvarno pomoć velika, ali ipak je i uživo neuporedivo kada ti osjetiš energiju, kada se zagrliš, kada izmeniš vizit karte.